Eto, dakle, Peppermint je jedan od noviteta na repertoaru Bioskopa Cineplex od ove nedelje. Mi smo vam podelili dva puta po dve ulaznice za projekciju sutra od 18:40. Uživajte, lepo se provedite. A da vidimo za nas ostale koji ćemo možda želiti da vikend iskoristimo tako što ćemo malo da prošetamo, kako nas vreme očekuje i da li ćemo to uopšte moći. Dok čekamo vremensku prognozu, evo već ste i videli mog gosta, tu su i neki divni prikazi koje ste za trenutak imali prilike da vidite, a o tome ćemo da pričamo. Pa dobro, nije baš da je tajna, najavila sam te, Stevane, još na samom početku emisije Mozaik, kada sam rekla da ćemo govoriti o nečemu što možda ili bar samo na trenutak, to tako izgleda, sad ćeš ti da nas razuveriš, nije toliko popularno. Kada kažemo igrice danas, mi obično mislimo na video igrice, a društvene igre smo gotovo svi zaboravili. Stevan Mihajlović, moj gost danas, dobro nam došao. Sad već čini mi se čuvene enigme, tako je brzo postala popularna. Od prilike. Pa kako to, Stevane, kada je reč o nečemu što nam se čini da je zaboravljeno, izgleda da ipak nije? Ili totalno analogno. Reci nam. Prosto ta ideja za otvaranje kafe kluba Enigma došla je iz moje i Matine želje, Matije je moj partner u tom poslu, došla je iz naše želje da Kragujevcu ponudimo nešto skroz drugačije, nešto što Kragujevac do sad nije video. Prosto hteli smo da napravimo nešto što u Kragujevcu nema i da odemo od stereotipa običnih kafića. Ali da se razumemo, nije to tek tako došlo. Neko je morao da voli to. Jel ste se vi igrali ovih igara? Matija se igrao više od mene, a ja sam se uključio u sve to, ajde da kažemo, u decembru prošle godine, znači nekih 7-8 meseci i prosto ja sam dugo bio u digitalnom svetu i dugo sam igrao igrice digitalne. I zato je sve ovo još interesantnije. Jeste, da me ne shvatite pogrešno, tehnologija je napredak i jako su bitne za sve nas, ali prosto svi smo zaboravili na analogno druženje i na druženje oči u oči. Svi se gledamo preko monitora i najbitniji nam je telefon i prosto to digitalno druženje. Mi smo hteli da napravimo skroz nešto drugačije, nešto gde će ljudi moći da sednu i da se pogledaju oči u oči, da u Enigmu dođete sami, da upoznate grupu ljudi koji tad vidite prvi put i da sa njima možda ostanete sutra i prijatelji. Znači, hteli smo da napravimo nešto što u gradu nema i mislim da smo uspeli za jako kratak period. Enigma je postala nešto jako popularno. U Enigmi možete vidjeti decu od 8 godina, možete vidjeti ljude od 50 godina i svi traže isto, traže zabavu, traže smeh. To u Enigmi mogu da dobiju kroz igre koje nudimo. To volimo da kažemo da su to moderne društvene igre, jer prosto igra gde ćete pokušati sa prijateljima da spasete svet od epidemije ili igra u kojoj ćete otputovati na daleki istok i glumiti jednog od prodavca Kamila u Egiptu i kladiti se na to koja će Kamila da pobedi, zvuči jako simpatično, ili ćete pak sa prijateljima da gradite prugu Evropi iz 1912. godine. Ljudi sa oduševljenjem prihvataju Enigmu i rado se vraćaju u nju. Zato je sve ovo jako zanimljivo, jer se ispostavilo da, dakle, isto mišljenika imate i tekako. Koliko dugo radi Enigma, rekli smo? Enigma je otvorena 1. maja. I eto, za ovo vreme sve punije i punije. Znači, ljudi vole da igraju ovaj. Nekih 4 meseca. Ja mislim da su ljudi prvo došli da vide šta je Enigma iz radoznalosti, jer prosto ako se na društvenim mrežama pojavi obična žuta kutija sa znakom pitanja i piše Enigma, svakog zaintrigira šta je to i ja mislim da je većina ljudi došla da vidi šta je Enigma. Svi su tu ostali zato što Enigma, za razliku od ostalih kafića, pruža jednu toplinu i ljudi se prosto srode s Enigmom, osete se kao u svojoj kući i imaju sve preduslove da se dobro provedu i to je razlog zašto se ljudi vraćaju Enigmu. Stevane, ili znaš koliko to sve igrica možemo da igramo tamo? Koliko ih ima na tvojim policama? Osim igranja igrice, vi u Enigmi možete i da kupite neko od igara. Enigma posjeduje za igranje oko 200 igara, a za prodaju preko 500. To je odlična prilika za bilo koga da svom prijatelju kupi originalan poklon za rođendan ili nekom ljubitelju društvenih igara. Znači, imamo preko 200 za igranje, preko 500 za prodaju. Šta se najviše igra? Pa, najviše se igraju brze igre. Igru koju možete čoveku da objasnite gde pravila traju, na primjer, 2 minuta i
Neckpad, jedna od tih igara koju sam ja dao, trenutno je prodavana, ta igra koja se vidi blizu, Double, koju možete igrati i sa decom. I za mene je ovo potpuni novitet. Kakva je to igrica? Pa, taj Double je, recimo, igra gde se gleda memorija i ko brže vidi pojmove koji se nalaze na karticama i ko prvi kaže pojam osvaja karticu, ko bude osvojio najveći broj kartica, on je pobednik, može da se igra u beskonačan broj igrača, prosto da nema neko ograničenje, ali je jako zanimljivo. Znači, mogu da igraju i mlađi i stari. I brzo se razume, jel' tako? Jako brzo. Znači, pravila traju bukvalno 2 minuta. I ljudi najviše vole da odigraju takve igre. Brze. A Stevane, šta je sa onim igricama koje traju satima? Ima li i toga, igraju li se i one u Enigmi? Igraju se sa tim igrama. Enigma je i razlog zašto, mislim, prosto mi hoćemo da ljudi uključe se u taj svet i u te igre koje traju duže. Zato i organizujemo svakog petka jedno veče početnika, gde svim tim ljudima koji nisu imali dodir sa modernim društvenim igrama pokušavamo da objasnimo tako što neko od iskusnih igrača sedne sa njima za sto i odigra, na primjer, eto, tu igru spašavanja sveta, gde nas četvoro kao prijatelji pokušamo da spasemo svet i moramo da igramo kooperativno protiv igre. Sad svima zvuči glupo kako nas četvoro ne možemo da pobedimo jednu igru koja je na papiru, nije kompjuterska, ko vodi kompjuter, a u stvari mi igramo za igru i za sebe. Znači, prosto moraš da pobediš sam sebe da bi pobedio, na primjer, tu pandemiju i da bi svet oslobodio od bolesti. Eto, Takođe, Enigma ima u planu da napravi organizaciju Family Day-a, porodičnog dana, gde bismo organizovali dan za kompletnu porodicu. A to nam nedostaje. Kompletne porodice mogle da se okupe, pošto porodice sve manje i manje vremena imaju jedne za drugi i verovatno se okupljuju samo na onom nedeljnom ručku. A možda ni tad. Enigma planira da napravi jedan taj porodični dan gde će majke i očevi doći sa svojim decom, odigrati igru, možda i između porodica, družiti se na kraju i takmičiti se, zašto da ne. Odlična ideja. Ali od vas i očekujemo ideje. Mnogo ideja. I ovo smo i hteli da najavimo, a to je, dakle, to veče početnika. Ovo je tek jedno od tih večeri koje vi organizujete. Drugo po redu, tačnije. Dobro, ali će verovatno se to nastaviti. Svakog petka u 8 sati u Enigmi veče početnika. Dobro, znači možemo da kažemo da mi sada pozivamo one koji su voljni da se to probaju i što je sjajno, dakle, da ne moraju sa papira da uče pravila. To nekad bude zaista komplikovano i onda izgubite volju i da igrate. A znači ovdje imamo gotovo profesionalci u određenim igrama koji će da pokažu početnicima onako sa puno strpljenja i razumevanja kako. Svakog petka od 8 sati doktor Ilije Kolovića 10, to je lokacija Enigme, izvolite. Eto, poradite nešto novo. Zamenite video igrice, recimo, večeras. Analognom. Jednom ovakvom, analognom. Šta će se večera, jel znamo uvek šta će se to večera objašnjavati ili se glasa? Pa ne, pošto imamo veliki broj igara, prosto u zavisnosti od broja ljudi koji dođu. Ako dođu ekipe, mi im ponudimo neku igru za ekipu. Pa možemo da glasamo. Tako je. Ako dođu single ljudi, onda ih spojimo za jedan sto, napravimo neku veliku igru i prosto izaberemo u zavisnosti od ljudi koji dođu. Još nešto ću te pitati, pošto ja znam koliko si ti u ovom drugom svetu digitalnih igrica, jel bi mogao sada da odabereš ove ili one? Pa sada, kada iz ove perspektive, sigurno bih izabrao analogne igre, jer prosto pružaju sve isto što pružaju i digitalne, ali druženje uživo. Ja sam kroz digitalne igre prošao mnogo i mnogo turnira i mnogo svega i baš sam bio u tom svetu. Prosto, vrlo brzo sam se prešao to u ovaj analogni sad. Iz digitalnog sveta. Tačno. Vrlo brzo. Onda iskoristite ovo veče, ne čekajte sledeći petak, večeras u Enigmi, veče za početnike, profesionalci koji objašnjavaju sve što vas interesuje, a dogovorili smo se da možemo da izglasamo igricu. Tako je. A može neko da pročite neki strip, pošto smo postali ovlašćeni distributeri Darkwooda za Kragujevac. E, dobro, eto priča iza Stripadžija, oni su često naši gosti, poštujemo to. U svakom slučaju, hvala na ovim informacijama. Eto, saznali smo šta je to sad nekako aktuelno, šta je hit, ali ono što je još važnije, znamo da svakog petka možemo da dođemo kod vas u Enigmu i da naučimo kako se neka od tih igrica koje su sada aktuelne igra. Hvala mnogo. Bio ovo Stevan Mihajlović iz Enigme.